Elena, vidimo se, doviđenja. Ćao. Hvala, sve najbolje. Vidimo se. Možete vi da krenite ka njemu, tu do tog portala. Limeni upravo... Čekaj, samo da vidim. Vidjet ćemo šta će nam sve reći o dešavanjima, o zadruzi, šta on misli o svemu ovome što se događa. Kažu, rekao i sam da se javljao, nije, nego samo je ustao za crnim stolom kada su ga reporteri prozivali, tako da kažem. Ali publika u studiju ga mnogo voli. Dragane! I gledalci. I mnogobrojni fanovi, kako kaže, znaju ga u celom svetu. Zdravo, Sveta. Dobar. Dobro je. Dobro je. Ništa ne govori za spomenik, za to. Neću. Čuti, napravit ćemo sami. Čuti, ne zigrao se rok. Čuti. Ovako, Dušiće! Dobroveče! Dobroveče, Limeni! Moje visoko poštovanje. Moje poštovanje. Kako ste? Odlično! Može, otac će osjeti, možete ga sačekati tamo, da. Evo, vidite, drago mi je da imam sina, naslednika, to je moj sin. Naravno, divno, upoznali smo ga. Rekao sam, imam dve unuke, dva pravnuke. Svaka čast. To želim i vama svima. Ljubim vas, Limeni. Svaka čast, izvolite, sedite. Dragane! Limeni, kako ste? Odlično. Pokazali ste se dobro u zadruzi. I što neko kaže za vaše godine, ali pokazali ste i fizičku spremnost, čak veću, nego pojedini zadrugari. Gde? Nisam sebi sveo da dozvolim. Trebalo je da ide zelena i ova crvena majca. Ja sad mislim da stavim prvu u sredinu, ja tu pogrešim, on spoji tri. Pa dobro. Pa sam bio brži, u svakom slučaju je dobro. Tu ste iz iste profesije, što se kaže. Ali ste pokazali i onda kada ste i krlete izazvali za sklekove, pokazali ste stvarno svaka vam čast u tim godinama. Kako je u zadruzi? Odlično. Što niste bili malo aktivniji sada u poslednje vreme? Pa da vam kažem, iskreno aktivan sam ja, nego se to ne primeti. Ja stalno pričam u mojoj bubici, uvek imam nešto, nekoga podaram i to. Dobro, nećujemo mi to, ali nekako kad su ove teme neke... Pa znate kako, to su sve... Sami ste rekli da ste odgovarali, ustali za crnim stolom samo onda kada su vas pitali voditelji. Odgovarao sam samo na pitanja voditelja, poštovao sam sve i jednog, eto kao i vas. Pozdravljam ovu publiku ponovo, Dragane! Dragane! Pa nas sve o sve znam! I drago mi je što sam se upoznao sa ovakvom, da kažem, strukturom voditelja, vi... Darko, Tanasijević i Milošević. Jako ste mi drage osobe. Hvala vam mnogo, divni ste. Imao sam veliku čas, iako sam ja stariji čovek, da prvo da razgovaram s vama, drugo da budem deo vaše kuće. Pozdrav velikom šefu za Limenog! Limeni veliki šef! Da vas pitam, šta kažete vi na ovo što se dešava sada u zadruzi, evo, ovaj odnos Dalila, car, Dejan? Pa znate šta, malo je to turbulentna situacija. Teško se to u civilizaciji događa da muž i žena žive u braku i da se neko ubaci. Ali ovo je reality igra. Kako se dešava se to, ja nažalost. Da, ali ne znamo. Nažalost, one stare vrednosti, to sve manje. Evo, ja sam sa pokojnom suprugom živeo 56 godina. Nikad nismo imali problema, evo neka je laka zemlja ovog puta opet. I pravo odavde idem prvo na njen grob. Taka mi je sudbina. To je bila velika ljubav. Hoćemo li da pogledamo vaš profil? Ja ću vam dati papir i olovku i da napišete pismeno, kratko za drugarima, u kojem ćete imenovati novog vođu za narednu nedelju. Jel može? Može, samo kratko samo da im nešto. Evo, izvolite, gledamo profil. Izvolite. Hvala.